Mnogo je značajno organizovanim merama na nivou zemlje sprovoditi organizovane skrinike radi rane dijagnostike i ranog lečenja. Rak je izlečiv u 80, za neke lokalizacije 90-100% ako se skroz na početku otkrije, rano. Rak je izlečiv, upravo i slogan kampanje je taj. Znači, mere na nivou cele zemlje ne može, ali je značajno i od svakog pojedinca da brine o svom zdravlju. Onda kada se pojave simptomi, to da kažem bude negde u podmakloj fazi, bilo koji karcinom kada već daje te gobe i kada bude manifestan i evidentan rak, onda je već negde poodmakla faza ili srednja, da kažem, u srednjem stadijumu. Jako su bitni ti rani preventivni pregledi, a i sama prevencija faktora rizika u skladu sa stilom života, što uvek ponavljamo, značajni su, vrlo su značajni. I fizička aktivnost, umerena, i pravilna ishrana, i prestanak pušenja, i prestanak konzumacije alkohola. Opet se spominju i infekcije kao uzroci nekih lokalizacija karcinoma. Recimo, za rak želuca je značajno okrivljen na bakterija Helicobacter pylori, jako je važno značajno lečenje. Za humani papiloma virus se okrivljuje za rak grlića materice, tu uvodi se vakcinacija. Za hepatocelularni karcinom jetre okrivljuju se virusi C i hepatita B, znači postoji vakcinacija protiv B hepatita i to su najsigurnije specifične mere za sprečavanje koje i tekako u našoj zemlji se sprovode protiv B hepatita kod velikog broja i bolesnika i zdravstvenih radnika i kod sve dece koja se rode protiv B hepatita. Na nesreću nemamo vakcinu protiv C hepatita, ali je taj broj oboleli daleko manji i mali je broj osoba u riziku. Nadamo se, za sada je HPV, odnosno vakcina protiv humanog papiloma virusa u prevenciji raka grlića, na lični zahtev, odnosno nije uvedena kao sistematska, ali svakako da je dostupna i da će se postepeno za neku godinu uvesti u obavezni kalendar imunizacije. I ono što je značajno, znači da možemo i merama infekciju Helicobacter pylori, metodama diagnostičkim, eto to što ste naveli, medicina ide napred, to se nije radilo pre 10 godina, sada imamo prosto mogućnosti, a na Onkološkom institutu i najnovije mogućnosti i lečenja i dijagnostike. Prvo dijagnostike, pa onda lečenja malignih bolesti. Tako da ne treba ići onom linijom ne znam šta imam, bolje da ne idem kod lekara da mi ne otkriju, nego upravo suprotno, da se što ranije nađe nešto ako bilo ko od nas nosi u sebi, da bi se što ranije